Ja se zovem Marija Juras. Ovo sam počela raditi, imam već 20 godina. Sam počela prat noge, pa drug, pa pomala rasta, rastoša do ličkog medveda. Od ličkog napravila njegovu bebu malu, uz medveda sam počela druge životinice raditi. Tako da mi je došla jednostavno u umu, od grma šta sve mogu napraviti. Sad smo napravili tu par nekih mali, sitnih životinjica, a imamo još na drugim stranama i drugih životinjica. Tako ćemo malo rickat, to raste, evo, idemo sad na male životinice, malo ih, evo, malo kačice narastu, pa malo rickamo svaki dan pomalo. Kad završim posao vrtlarski, za pijacu, onda uđem tu, pa se malo odmaraju žici. Sad ste vidjeli moje malo carstvo, pa bili živi i zdravi, pa se nazdravili i vidjeli se i dogodne ova doba, jako mi je 80. Ajmo, ćemo se nazdravdule, ajmo, uzdravlje i vidjeli se dogodne.